Litri moji, ako želite da napravim video gdje pokazujem cijeli svoj inventor i sve svoje skinove u Brawl Starsu, ovaj video mora imati 16.000 lajkova pa da vidimo da li ćemo uspjeti, pa da, ako želite to, da. Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tak da brzo izgrmite sa lajkom jer imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate subscribe, like i uključite sve notifikacije. Idemo sa izazovom. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru pa da vidim ko će to biti najbrži. Da vidim. Dolje u opisu vam se nalazi moj link Instagrama, tak da me zapratite na Instagramu zato što idemo tam do 100.000, znači idemo izgrmiti. I hvala svima ko me zapratite na Instagramu i dobitnici giveawaya su dobili svoje gemove, a mi sačni tri moji idemo u video. Evo šti tri moji samo Bravo Starsu, znači izgrmili ste sa lajkovima, htjeli ste i sa komentarima, htjeli ste da igram na tabletu, tako da od sada kad se igra na tabletu Brawl Stars, jel jasno? Jasno je, u glavi šti tri moji vi se već vidite, mogli ste vidjeti po samom naslovu šta se desilo. Kad se je došao do 21.000 trofeja, zašto? Jer ste vi tražili to, ja sam pitao u jednom videu, kaže, pitao sam bio u jednom videu da li želite da dođem do 21.000 trofeja ako bude 21.000 lajkova i vi ste zaštitali više od 21. Ako ovaj video bude imao 22.000 lajkova, ja ću pušat na 22.000. Ako bude u narednim 23 pa 24 i onda će biti 30.000. Ajde da vidimo, hoće to kad se uspije. Hehehe, normalno hoće. Glašti tri moji, nećemo puno dulje. Znači, za 21.000 trofeja kad se je odlučio da se počasti s jednim brutalnim skinovima. Nije jedan, već su dva. Mislim, rekao sam množinu. Uglavnom, vi kušite to. Da vam pokažem odmah te skinove. Znači, uglavnom, imamo free box koji ćemo odmah kupit, znači odmah ćemo ga otvoriti da vidimo, nemamo mi te sreće da dobijemo neki star power, ali zato imamo sreće da kupimo star power za Shelly koji se nam došao u shop, tako da ovaj mi je cool star power, ali ja ne igram Shelly zato što mrzim Shelly, pišite dolje u komentaru ko od vas mrzi Shelly. Danas sam se iznervirao jako. Uglavnom, pojavili su mi se skinovi, došao nam je Guard Rico i došao nam je Rock Billy, ovaj Mortis koji je sa 150 gemova šnitri moj na 39. Jednostavno, to se ne propušta. Tako da će KC ovoga puta kupiti Lisa i kupit ćemo Guardian Rika, to nam je da se počastimo, razumijete, za 21.000 trofeja. Danas to tek čeka na 22, a laki da ćemo. Uglavnom, litri moji, ako želite da napravim video gdje pokazujem cijeli svoj inventor i sve svoje skinove u Brawl Starsu, ovaj video mora imati 16.000 lajkova pa da vidimo da li ćemo uspjeti, pa da, ako želite to, da. A sad, litri moji, sad ću vam pokazati o čemu se radi, koje sam ja to brawlere digo, da sam došao do tih famoznih 21.000 trofeja. Znači imamo Franka na 700 trofeja, imamo skoro auto, on je bio nekad na 800 i nešto, da, kad se bio jedan boljih. Bili smo u Hrvatskoj, ja mislim, treći ili četvrti, tako nešto. Tako, tigo sam i dosta na 600+. I dizat ću ih još do kraja sezone, zato što do kraja sezone imamo još 4 dana, pa ćemo se pripremiti za push. Ali sljedeću sezonu ćemo, štitri moji, napraviti full, ali full spremnu za jedan veliki push. Ali dobro, to ćete sve vidjeti u narednim videima. Tako da lajkajte video ako želite još Brawl Starsa na kanalu. Mi ćemo sad odigrati jedan Brawl Ball zato što možemo, pa ćemo onda kupiti sve skinove. Moram i uplatiti gemove, znate i sami da kad se mora to sve. A sam cash mora, znači samo cash, ali dobre. Dobre, znači nemojte me nervirat, legende moje, ja sam ovdje vama šef. Eee, moja legendo. Nice. Ne, puše, ovoga ćemo maknut. Joj, šta se i napravio, moja djeca. Ovaj neće zabiti, oće, ma kralj. Pa štitri moji, kidamo, znači kidamo ovaj Brawl Stars, koliko mi je super igrica. Obožavam Brawl Stars, Brawl Stars je the best. Dobro. Jo, pa nećemo ništa uspjeti. Eto, kad imate Piper u Brawl Ballu, pa znači, pa prstiće bi si na sjecko, bi si ih na komadiće, vidi ovu budale. Dobro, čekaj polako, sad tu kad si ne smiješ auto imat, miša ti maloga. Dobro, ubili smo ovoga. Dobro, miša mi maloga, čekaj, miša mi maloga. Evo ti lopta, legenda moja, umrit ćeš, svakako ćeš ti umrit. Dobro, čekaj, dok on... Nisam uspio! Moram ovo dobit. To, dodaj. To je to.
Ma, ovaj lik je kralj sa El Primom, realno šnitri moji, znači, ja i El Primo smo sami igrali, okej, ona je dodala sad, ali, nećemo igrati sa njima, morat ćemo novi game. Pa neće igrati sa Piperom, znači, to mi je nešto najgore, na ovoj mapi, frajer uzme Piper, pa de, pa nemoj to, nije loša ona, ali ju ne znaju igrati. I onda ja poludim, i onda ja vičem na njih, onda, imaju sreće što ih ja ne čuju, što me ne čuju, znaš, jer oni da mene čuju, oni bi plakali. Svašta ja njima kažem, ja njima kažem, ne voli vas majka. Čekaj, ooo. Čekaj, ooo, djeco draga, čekaj, Mortis. Dobro, ovo, ovo je lijepo puto. Ništa neće ni postići. Dobre, uspjeli smo, morali smo auto imati da to što prije. Oh, Gail, you silly sausage. Nisam ultao. Ovdje puknuti ovoga. Štitri moji, frajer je zabio gol nama. Znači sam je, sam si je zabio gol. Pa je on dobar? Jel on dobar? Dobro. Dobro, dodat ću ti loptu, idi samo, idi molim te. Idi. Dodat ću ti kac je, nemoj da brineš. Ovo je me zezno. Au, au, šnitri moj. Au, a smo ih ja Tara posložili. Znači, posložili smo, ovo je bilo brutalno. Ovo je svaka čast ovoj Tari. Znači, legenda. Dao bio je honor. E, bilo bi fora da ubaci honore. Da možete nekog nagraditi. Znači, ko je dobar bio da dobije jedan honor, onako. Kao u LOL-u. Nisam uspio, ali nema veze. Dobro. Ooooo. Šta ja radim s ovime? Ona će me ubit. Neće, neće. Ona zna da se ja dobar. Ne. Kad se smiri se, sve će biti dobro. Nemoj se nervirati. Da. Evo štitri moji, znači sad su gemovi na akauntu, možemo lagano znači da kupimo, znači, joga, juju, što volim ovaj skin. Znači, brutalan mi je i ovo ću kupit. Nema veze što imam onoga, onog novog, au, još čovječe, nemoj mi govorit to. Znači, i možda da kupimo za ovoga pirot Gena, pišite mi dolje u komentaru ako želite da u budućnosti kupim ovaj skin, pošto kad se igra Gena, to će nije Genija, vidjeti da i veći, ne znam koliko imam trofeja sa njime, ja sam, evo, na 652 trofeja sam sa njime. Ali uglavnom idemo testirati Rika, znači prvo me zanima Riko, Riko, gdje se sakrivaš Riko, vidi ga, evo ga Rikona, gledajte koje skinove sve imam za Rika, imam ovaj, imam ovaj, imam ovaj i, da, imam ovaj. U, nekako mi je velik skin, ali fora izgleda. Dobre. Au, kako je lijep. Šta on lampice baca? Vid, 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 baca frajer lampice. Eh, sad zdo... Hihihi, koliko sam dobar. Hoće doći na ovu stranu. Dobro. Ja tu, znači, znači... Kako ih hitam? Nitri moj, ja se njih tu pošnito, ja ne znam, on baca lampice. Šta on baca to iz lampice? Čovječe, vidi ko Aladin. Ko Aladin se osjećam sada, znači ko zna ko je to crtić. Ma dead, pukni tamo. Pa ja kidam ovu igricu. O vidi, ja sam najveći, zaštito sam i sve. Jesam, tu sam i malo čekao. Ma štitri moj, ovaj Leon nije normalan, znači pokazanje me, vidi star player. Realno ja sam pokidao. Joj, da vidimo ovaj. Au, što je dobar skin. Brutalan je. Previše mi se sviđa. Ako se sviđa vama, napišite to dolje u komentaru. Sad ćemo štitri moji probati ovog Mortisa. Znači, ma ako pao ispod 21k, I don't care, I'm gonna... Nisam stisnuo gadget. Nisam igrao cijeli dan na ovom. Nemojte mi ništa pitat. Ništa mi nemojte govorit. Au. Čekaj. Pa ja se sad skušio što ja moram napraviti. Dobre, ja sam tu, spreman sam. Dobro, ha, hoćeš, hoćeš. Dobre, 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 kad se sam polog. Ne, jeste vidjeli trick shot, ali nije ušlo. Jeho, ja sam, jesam, skoro sam, skoro sam, nema veze, dobar sam, dobar sam.
Polak. Znači, morat ću se samo upraksat. Ne, morat ću pomoći. Ne, ovo će zabiti. Ako Rosa uzme loptu. GG ako Rosa uzme. Rosu napadajte, budale jedne, znači Rosu treba. Vidi budale. O, bro. Ne, zabit će gol, ne. Neće. Ne, oči, Rosa je tu, ja nemam damage-a, čovječe. Jesi normalno. Dobre, držte. Dodaj meni. Dodaj, dobro, idem ja naprijed. Pa da, u pravosti je legend, izbij samo. Dobro. Ne, a štiteri moji, isti kut gađa mi ne ide u gol. Šta je ovo, čovječe, koliko se ja maki. A ja moram nešto napraviti po tom pitanju. Znači, Dej, ostavi sam meni, ostavi meni. Jao, digla me ovo u zrak, nisam uspio. Pa ranit ću se. Što je ovo stala? Pucaj u dok je AFK. Pucaj. To, legendo, sad ćemo se mi igrat malo lovice. Gađa. Ne. Ne, internet. Dobre, internet. Ne. Ma kako nisam uspio, znači sad sam skoro izigrao, ali nema veze. Izgubili smo ovo, nema šanse ovo. Dobro, vuć. Pa pucaj po njoj! Tako ću ja. Dobro, opa. Hoću ja i zabit! Tu je to štiteri moji! Ovaj skin mi se jako sviđao. Brutalan je. Znači, ne znam, kida skin. Ovdje ćemo se vršit sa videom, štiteri moji. Ja se nadam da ste uživali. Nemojte zabraviti se štitat like ako želite da snimam cijeli inventory, to će sve skinove koje imam u Brawl Starsu. Nemojte zabraviti se štitati follow na Instagramu. Mi se vidimo u sljedećemu. Do tada, znate i sami, veliki pozdrav!